Уж 66. Знаш како сам да шипам? 10 и 7. Ја сам код ове главне куле у средини. Ево га ликаем го на мене. Налазим да се помагам. Он се убоксу у мој бок. Хита? Ја сам га 107. Лоу сам, лоу сам. Ajde, umri već jednom, bre. Oj, bro, daj mi heal, daj mi heal. E, ja sam dead, nemam healova. Ne! Ajme, spate. Evo, ja sam uživo, znaš. I sad sam namjestio, imam 50 pinga, nije mi problem. Malo prije sam imao... 200 pinga sam imao. Druga. Ma daj, ajde, dolazi sljede. Aj, odeš na lajk. Ma daj, ajde, dolazi sljede. Aj, odeš na lajk. Kako bi ovaj default ubio? A gdje jesi tu? Andrej? Am? Jesi tu? Da. Okej. Sad će još malo pa da ne nađemo. Brate, a jesi vidu koliko sam prošli game liko ubio? Malo ubio. Čuć? Da. Hoćeš da odeš na moj live da vidiš? Neću. Što? Što si cigen? A baš ti ko gleda? Bije su gledala neka dva lika. A ne, zapravo nije neki još lika. A meni su neki likovi. Uuu, što imam delay od jednog. Dolazim kod tebe. Like na meni. Dolazim. Želja na pomoć. Što misli? Kitan? Dead. Otpusti, dobro. Imam za malo tebe kuću. Znaš kako sam izgledao? O, tu ti je liku nije. Ubio sam dva. Što sam ja hrvila? Sam se malo prankom sedite o njima. I'm on a light orange. A, ja sam tebi slučio na headshotovo. Nemoj se. Sorry, ne! Ja, znaš kog sam ga lovo? Ja nisu mene lovo. Ajde! Gdje si to? Kod tebe sam bezbedan, to znam. O, ajde, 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 ajde. Evo mene, kod tebe sam. Daj mi to. Dođi vamo. Lik je pao na mene. A da li je moguć? Ma da. E, meč! Ubogo nam je. Akcepte meč! Ne jedi gona kakav meč. O, majke mi! Why can you match?
Ubi stvarno, ej, nisam iz tebe. Ti si bogan, ti si... A zato mi je prekinulo. Uj, mnogo blizu do mene. Ali ja nemam HP. Kako si živ? Nisam znao da će pasti, ali me usralo. Znaš koliko je bilo? Imaš Levitation X? Nemam pojma šta ti je to. I ponovo čekamo 15 minuta fort. Uuu, League of Legends. Ma ja sam IQ 253 minus. Ti ne znaj šta si brate. Ja ti lijepo kažem, neću ti tebe uvijek. Ma ja mislim ti kenjaš ko prošli put. Ne brate. Uuu, nemaš kaj sam snajper dobio. Ti za tebe lik, ti za tebe lik! O, jedi govna! Znaš kako sam se prepao? E, ja sam te dobro zboksao. Ma nisi me uboksao. Kako nisi? Uuu, 110. Još likova. Evo ga! Opa, znaš kako sam ga uboksao, nije vero, nije vero, moguće. A on se je bio zbago, znaš? Nemam pojma. 88, taj lik. Gore. Ja ću suje. Bokse me. Ubio me! Kako kad sam... On mene kroz pod pucao. Super. Igrice ono jače. Ali kak te? Ali kak te? Ma specem te. Kako sam to promašao, izvini? Na spet. Kako sam? Jel te taj ubio? Ne znam, bro. E, taj me ubio, ugozim. Što je bio u boksu. Pa naravno, zato što... Ja hoću ovog dobijam i ovaj mi opet od ozgleda. A idi na stream da mi se... Daj mi subaj brate, ne budi ciljen. Daj. Što si rekao? Nisam. Aj, ne budi ciljen. Šta si? Šta kad se nije broj, odi. Kako mi lajkam? A? Neki barci would like to join your party, koji je taj. Ne, stvarno nemoj kako šlišće. Pa ne join me. Ije, upravo! Zdravljena, napravim to kao nije nogo. Ti bi stvari. Dobro, ti da maknu spavljati. Ima neki makro, vrlo. Jesi tu? Da. Duuu! Ha? Ne, znam, ja sam bio naučio 4 lekcije. Al, o, a, ne, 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 nego imali smo srpski, pa pošto je nastavnica za srpsko bila sa nastavnicom istorije u autobus i ona se je polomila nos, znaš. Pa, bit ćemo dobro, vam je da se lepi.
Alo, klikni na ovaj link. Izbriši to, bade. Što? Za to, izbriši. Neću, idi prvo na taj link. Evo ti. To je moj stream. A ne, ti trebaš, ne. Nisi te bukvalno. Dobro, ajde, otišao sam na stream. A to nisam teo na taj strip. E, počelo. Izbriši. Iza tebe. Ne znam. Ajmo na ovog lika da ga ispamujem. 120, 130. Likovi... OJDE! Kako šta mi uradi? U pomoć. A daj, brate, dali ste mi big shot. Super, igraj celu bagola, ja sam umro od full damage, iskoristio sam impulse ball. Ma, 10 to 10. Ajme, spesu. Daj, brate, to nikad ne mogu da radim. A jeste morali da si pitati?